Jedno jutro smo izašle, moja jetrva i ja, kao nema pucanja, kao bilo isto tako neko kratko primir, je štali, pa smo se, a bio je sunčan dan, pa smo se ponadale kao da će to primirje biti bar prepodne, jel? I onda prema nama ide žena u pristojnom belom mantilu sa belim cipelama sa štiklom, tako baš brižljivo obučena, a preko tog mantila je navukla kartonsku kutiju, jednu onako kutiju poprilično veliku, recimo od pola metra, jel, sa onim stranicama od pola metra. Navukla na sebe, ide i nešto peva, onda nas sretne i nama kaže: drage moje, da vam kažem u poverenju, samo idite u prirodu, samo u zelenilo, tamo gde su leptiri i ptice. I mi shvatimo da je žena luda. I odjednom svest o tome da je ona luda od rata, jer po tome kako je obučena vidimo da je verovatno radila, ne znam gde, u nekoj banci, u pošti, da je neka službenica negde, je onako brižljivo odevena, i da je sve funkcionisalo do rata, da ju je rat izludeo, odidare takvu jezu izazove u tebi, takvo osjećanje da to nije nešto što se događa samo drugima, da si tako blizu toga, jer ti stalni stresovi, strah, ta loša ishrana, taj užasan strah od zime, užasan strah od zime. Strah od zime, čini mi se, u Sarajevu već negde početkom septembra počeo da biva izvesniji od straha od smrti. Pretresaju kuću, te neke samozvane sarajevske policije, te ti neki momci tamo koji su, verovatno bi trebalo da budu domovima za maloletne prestupnike, dolazili su oni našto da pretresaju kuću i tako, ali ja prosto nemam od njih strah. Moj odnos prema mladom svetu je uvek bio odnos, rekla bih, razumevanja. Ja prosto imam možda taj višak na inteligencije ili prepotencije, što je neinteligentno, da kao mlade ljude, da umem da im se smestim u glavu i da osjećam šta oni misle i zašto se oni prave važni ili zašto su silni ili zašto su nevaspitani ili zašto. Pa onda ja sa tim izlazim na kraj, ja se odmah sa njim, kako da kažem, ja nađem neki most da sa njima, da im priđem i da oni ipak vide da sam ja ljudsko biće, jel? Pa se te se radi toga nisam bojala. Ja sam čak jednom i vikala na njih. Došlo ih je petoro i rasporedili su se, ono, jedan u kuhinju, jedan u kupatilo, jedan u klozet, jedan u jednu sobu, drugi u drugi. Odjednom i, ono, okupirali prosto stan, a svi imaju puce na leđima i pištolje i noževe i, mislim, svašta imaju uopšte. I ja sam dreknula, onako baš dreknula, svi natrag. Ne znam ja da li će neko od vas da mi ostavi pušku iza klozeta i da tvrdi da je moja i da sam ja snajperista. Natrag vi sa mnom, sve ćete pregledati, sve što vas interesuje, sve dignite parket, ali da ja budem uz vas. I u pretresu ima nekog reda zakonskog. Onda su malo onako narogušeno, kao šta ti nama babac i tako, međutim pristali su, jer ja nisam bila zla. Ja sam im rekla jednu ružnu stvar, da im ne verujem, ali sam to rekla kao starija mlađima, bez mržnje. I oni su prosto naprosto stvarno pristali na to da sa njima, ne znam, moj muž uđe u jednu sobu, ja u drugu, sve su pomerali, vadili su čitave redove knjiga, mi imamo tu veliku biblioteku da vide da li tu ima snajper, čak su otvarali male fiokice u koje ne može ni pištolj da stane, ali su se pravili jako važni, detaljno su sve to pretresali, ali ja nisam imala straha od njih i oni nisu bili grubi, osim što su jako detaljno, savešno vršili pretres. Ali kažem, ja inače i na ulici od svih tih mladih ljudi, prosto ja nisam nikad od njih imala strah. Thank you.
tamo se švercuje svim i svačim. Prvo se švercovalo onim što je pokradeno iz radnji. Još uvek toga verovatno imaju ljudi sakriveno i čekaju neka vremena kad će to moći da krčme. Ali, recimo, normalno oslobođenje je pisalo o tome da su jednom od tih lopova našli 4 tone sira koji je stigao kao pomoć. 4 tone sira je. Čovjek zatvorio u neku svoju garažu, ne znam gde je to smestio. I on to prodaje za skupe pare ispod ruke, on ima svoje prodavce, svoje preprodavce koji od toga imaju mnogo manje asne nego on. On na tome zarađuje neke silne marke, on se ponaša ko mafijaš, ovaj kome je palo s neba nešto čime on može da zaradi. Flaša ulja se recimo može ispod ruke da nađe jer oni ne smeju, ipak ih policija goni, goni švercere po pijacama i tražiti 35 maraka za flašu ulja. Još kad je bilo 20 maraka, to je bilo sjajno. Tako da mislim, prosto švercuje se svim i svačima. Na pijaci jedino što je moglo da se kupi u toku leta bile su, to ste verovatno gledali ovde na televiziji, ja pretpostavljam da je to ipak stiglo do Beograda, gomilice onako koprive, onda gomilice repice, to je od one bele repe lišće. Jel, od one bele repe lišće koje nikad, ja ne znam, to se verovatno davalo stoci, ali to se nikad nije jelo. To je bila zamena za spanać, uopšte za bilo šta zeleno. Mi smo brali maslačak oko kuće. Čak i sad u duboku jesen, pre mog polaska, možda na 3 dana pre mog polaska, mi je opet došla ta moja draga koleginica i jedna divna i hrabra žena. Nabrala je maslačka negde i donela mi još malo maslačka. Kao jesen je, malo je tvrd, ali nema veze, zelen je. A taj maslačak je zgodan ovako. Kad se taj maslačak stavi u pirinač, pirinač malo dobije drugačiju boju. Prvo to. Drugo, čak malo promeni ukus. A kad se recimo taj maslačak stavi u prezlu i kuvani pirinač, pa se još tome doda malo brašna i doda se malo bibera, čega se ima u kući, jel, soli, onda se od toga mogu da naprave fine kao faširane šnicle. Pa pošto nema ulja, jer se faširane šnicle ipak prže, onda se te tako napravljene faširane, u stvari knedlice, onako okruglice, kuvaju u vodi slanoj, jel, pa onda to kao isto bude neka hrana. Ali drugačije gukusa od obične kuvane riže. Ma to mislim kako se tamo hrani, to je prosto strašno. Mislim, prosto je tužno pričati, ma kako veselo to čovjek ispričao, to je svejedno katastrofalno. Pa onih prvih meseci rata, dok je još bilo šverca, dok su oni koji su opljačkali trafike prodavali cigarete, to još nekako išlo. Pa čovjek odvoji zadnji dinar ako treba, ali kupi neke cigarice i tako. Ali onda već, boga mi, zadnja 2 meseca se jako teško dolazilo do cigarete, ili su bile toliko skupe da to nismo više ni imali para, potrošilo se sve što se imalo i tako. Onda su počeli na pijacu da iznose kao nekakav seckani duva, neku krđu, nešto, ko zna gde su oni to nabavljali. Ja pretpostavljam iz fabrike duvana, iz onih još neobrađenih masa duvana, jel, pa su tamo isto bile neke pljačke i nešto. A takvu jednu gomilicu duvana, na primjer, prodaju za 8 maraka. Onda čovek stisne petlju nešto i nađe neke posljednje pare koje ima, saberemo ono sve što imamo, siđu neku u komšiluku, pa kupimo takvu hrpicu duvana. Pa onda to nešto štedimo, mešamo sa kamilicom, ma čak smo i čistu kamilicu pušili, ali to nije to. Prijateljica i ja smo recimo jednog dana išle u taj Crveni krst, jer sam uporno ganjala taj, da dođem na tu listu za konvoj, i pošto su to ogromne razdaljine, gradski saobraćaj ne radi, sve te tramvajske pokidane, one žice po kojima ide trola, jel, pa ti srušeni tramvaji bez stakala,
negde granatom pogođeni, pa šta ja znam, recimo rupa kroz tramvaj i tako to. Ti tramvaji su raspoređeni svuda po gradu, po tim šinama na razdaljini recimo od po ne znam negde po 200, po 100 metara. A onda postoje ti punktovi gde je vidljivost, gde ulica se recimo tako proteže da je vidljivost sa brda, ne znam, sa Vraca, sa Trebevića potpuna. I tim ulicama, tih se ulica svi čuvaju, jel, jer tu rade ti snajperisti, i radi toga su te ulice, da bi se ipak negde moglo proći, pregrađene nekakvim ogromnim gvozdenim kontejnerima. Sad mi dođemo, ta moja koleginica, ja ne znam da li je uopšte povezano pričom i da li se ta priča može pratiti, mi pođemo recimo pored tih kontejnera gvozdenih i pošto smo se zapričale, mi bismo nastavile još i tih nekoliko metara nepokrivenih tim gvozdenim, tom gvozdenom izolacijom, a mada mi vidimo da tu iza tih kontejnera stoje nekakvi ljudi, uglavnom stariji, i jedan nam od tih ljudi kaže: gde ste, pej, stanite, stanite žene, gde ste krenule, vidite da snajper tuče. I onda čujemo pucanje. Prosto vidimo kako metak onako udari u asfalt ulice. I povučemo se. Onda sa druge strane ulice prema nama pođe jedan stariji čovek, recimo čovek možda od blizu 70-a godina, koji je verovatno naglu, kome su verovatno i sa one druge strane rekli: je, nemoj stari, nemoj puca, ali on to nije čuo i sad on ide. I on ne može naravno da trči. I on ide i odjedare dopali snajper i njemu u samu cipelu onako odbije jedan komad asfalta metak, i taj ga komad asfalta u stvari udari po bradi. On takav star ipak potrči, prođe znači tu kritičnu tačku koju pretpostavljam drži snajper, i dođe do nas, i jedini mu je problem siromahu, dodiruje to mesto na bradi i viče: gde mi je krv, gde mi je krv, gde mi je, jer on misli da ga je metak pogodio u vilicu i pita gde mu je krv. Onda naravno potroši se tu nekoliko minuta da on shvati da ga je to asfalt udario u bradu, a ne metak. Ali u međuvremenu, dok se mi starim bavimo, sa naše strane ulice dolazi jedna mlađa žena od možda 35 godina, tako u nekom crnom kostimiću s nekim žabom, jedna od tih, valjda je službenica negde ili tako, opet onako brižljivo obučena, vidi se da je negde ili bila na poslu ili tako. I opet joj ovaj gospodin koji nama to rekao kaže: hej, ne žur, kao, gde ste krenuli, snajper puca. Ona onako odmahne umorno rukom, kao: znam, tu uvek snajper puca, ali ja ću proći. I pođe i napravi tri koraka i snajper je pogodi u vrat. I naravno, verovatno u neku malo veću, neki malo veći krvni sud, i tu krene silno, ona padne odmah, padne na leđa, što je, mislim, u tom trenutku, kasnije se ispostavilo, srećna okolnost. I sada šikće prosto krv iz toga. Mi se nalazimo na metar i po, maksimum metar i po od nje, i niko ne sme da ju priđe, da ju pomogne, da izvuče, jer će samo leći isto preko nje. I to strašno osjećanje da ne smeš, da ti ne smeš da prođeš ta tri koraka, da nekome kome krv šikće iz vrata pružiš ruku i da ga izvučeš, to je do te mere užasno, ponižavajuće osjećanje za sve ono što se iz oblasti čovekoljublja, one nekakve najosnovnije pomoći, ne ljudima, psu, u čoveku nataložilo za, u toku njegovog života. To je tako poražavajuće da se ja recimo tresem tako, tako se tresem da, u stvari, da mi celo telo, ali celim telom se tresem, ne ono da mi se trese, ne znam, u grudima ili da mi se ruke tresu, nego mi se celo telo trese, prosto odskačem sa zemlje, a moja koleginica glasno vrišti iz istog razloga, ne iz straha što ženi ide krv, nego iz tog osjećanja da ju ne možemo pomoći. A onda isto taj jedan pribrani čovek kaže: prvo stegnite to mesto na vratu rukom, to gde osjećate da vas peče, stegnite kako znate i umete, da vam krvi mnogo ne izađe, i probajte da se potiskujete nogama, stopalima u asfalt, da taj metar i po sami premostite, mi vam ne smemo prići, jer ni nama onda neće imati ko da pomogne. I za to vreme snajper i dalje uporno puca pored nje, mislim ovako, zapravo iznad nje, jer on je verovatno nema više u onom svom određenom fokusu, jel, kako snajper izdrži jedan određeni fokus i tu poteže, ali zna da je pogodio, i on i dalje zastrašuje ostale. I ona se potiskuje nekako jadnom nekom posljednjom snagom i strahom, ko zna kakvim,
onim za samoodržanje potiskuje tim petama i gura u asfalt i gura i nekako uspe da se toliko približi za to vreme i se naravno ono odeća sve više jer ona unazad ide, povlači natrag da ne možemo da je uhvatimo za kaput ili za sako, za nešto da je izvučemo. Onda nekako ti muškarci odmah skidaju te kajšave neke sa pantalona i nešto i onda to bacaju tamo negde prema njoj pa pokušavaju da je nekako ulove, pa je zalakat, pa je vuku da joj pomognu, pa i na kraju je izvučemo. Za to vreme sa one druge strane ulice neki čovek tamo, neki policajac, pretpostavljam sa Toki Vokijem, je već zvao kola za hitnu pomoć, pa dolaze kola za hitnu pomoć i ubacuju je unutra i mi još puna 4 sata čučimo tu pored tog gvozdenog čuda koje zovu kontejneri, ne znam zašto, pa sam ja to prihvatila, nema nikakve veze sa kontejnerima i ovaj, i, a pritom je to nešto što zovemo kontejnerom, na toliko mesta izbušeno mecima snajpera da onda svi dole čučimo i sad svi smo stariji ljudi i teško ti je da čučiš i ne znaš šta ćeš, a kiša je padala i blato je, pa nešto nisi ni da sedneš i mislim i sve u stvari tako užasno, svi ćute, svi tako strpljivo tu čuče i svi su tako, nisu uplašeni, to je najstrašnije, nisu uplašeni, oni čekaju da nešto prođe beznadno, užasno nekako beznadno, prosto to je to nešto najtragičnije tamo. I onda na kraju taj snajper prestaje da puca i opet nas taj čovek koji tu da stalno prolazi, jer tu da prolazi, ide na posao i vraća se natrag, obaveštava da sad verovatno, pošto ne puca već ne znam celih pola sata, znači da više neće ni pucati, prošlo mu je radno vreme, sad možemo da prođemo. I onda opet onako uplašeno pretrčavamo svejedno taj prostor, umeđu vremenu je potpuno bilo mračno, opet nas taj čovek uverava jer je video da smo nas dve tu imale neku čudnu reakciju. Dok je ta žena tamo krvarila, pa nam onda kaže kao ne bojte se, vidi da smo starije gospođe, pa kaže ne bojte se, ovaj mrak je u Sarajevu najbezbedniji, a još ima vremena do policijskog časa, stići ćete do vaših kuća i onda tako po mraku, po tim džombama, po tom izrovanom asfaltu, po... Znate kako izgledaju mesta recimo na asfaltu gde padne granata? Kao cvet. Tako granata eksplodira. Izbuši jedno središte, jednu rupu, a oko nje zrakasto, puno, puno malih rupa, ali zrakasto i daleko. Tako da izgleda kao da je neko bušeći asfalt napravio ružu na asfaltu. Kada ste shvatili da morate otići odatle ili ako ne odete, da jednostavno to nećete preživjeti? U stvari, smrt moga muža, to da sam odjednom, prosto, kako bih rekla, tamo čovek sam, u tim užasnim okolnostima, sam u velikom stanu, sa polupanim staklima, sa osjećanjem da je ljuta zima na pragu, a da je sam slab i star, prosto ne može da poveruje da će ostati živ. Ja i sad znam da bi me jedna obična gripa, da sam u toku zime ostala u Sarajevu, usmrtila. U sobi u kojoj već krajem septembra meseca navečer para iz usta, svi smo kandilca neka bili napravili, neke svetiljke, onako pa nemamo ulja, nešto, opet čovjek sipa malo ulja u to kandilce, bar malo da mu neki žižak svetli, kad nema gradskog svetla, kad nema nikakvog svetla, oblačno ili je magla, onda je takva užasna pomračina da je to prosto nepodnošljivo. Onda čovjek računa sutra ću jesti rižu bez zejtina, samo u slanoj vodi skuvanu, ali ću upaliti kandilu, jer čovjek to ne može da podnese prosto psihološki. Ali onda kad mi je muž umro u toj i takvoj samoći, ja sigurno ne bih opstala. Onda sam počela da mislim o odlasku. A pre toga je mnogo više o odlasku mislio moj muž nego ja. Ostala sam tamo, prosto naprosto, ja nisam verovala u taj rat. Kad se pojavio i kad je počelo pucanje, ja i dalje nisam verovala. Mislila sam da to ne može da traje duže od 15 dana. I svaki put sam tako još po 15 dana mislila, ma to ne može, pa nema logike, pa to ne može. I čovek u tako vreme prolazi, a onda kod svih ljudi kad već jednom ode u penziju postoji osjećanje da ono što su u životu eventualno uradili, uradili su. I što naravno bedno zvuči, ali je tačno i u svima isto, i ono što su stekli, stekli su.
Mislim, prosto, ne znam, svi ti ljudi koji su ostali u mom komšiluku, stariji ljudi koji su decu poslali na vreme, ili bar u zadnji čas, kao mi, su ostali upravo zato što nisu znali kuće. Prosto kuću. A onda kad mi je muž umro, sve to potpuno postalo nevažno, sasvim sve jedno kuću. Ja samo znam da ja tamo ne mogu, i to ne toliko iz straha da ću umreti. Nego iz straha da ću tom smrti, da će ta moja smrt zapravo naneti toliko mnogo bola ili kajanja ili osjećanja griže savesti mome sinu pre svega, jel? I tako strašno mnogo bola onima koji su mi najbliži, mom bratu, njegovoj deci i tako, da je prosto naprosto daleko jednostavnije da im trajno do kraja života smetam. Tamo traži, može da traži uporište jedino u onim svetlim stranama duha, u ljubavi, a mene je, ja sam stalno se vezivala u stvari za dečije igračke, za... To uvek u stvari, čovek ostaje živ, rekla bih, i čovek crpe volju i može da iscrpe samo iz ljubavi. I što je strašno, iz mržnje. Znači iz dve jake emocije. Neki ljudi tamo iz mržnje crpu energiju, inficirani su mržnjom. Oni su bespomoćni u svojoj mržnji, kao i ja u svojoj ljubavi. Ja njuškam dečje stvarčice, pokušavam još da nađem trag mirisa mojih unuka. Njihova je mržnja isto tako potpuno, mislim, ona se nigde iskazati ne može, to su obične žene, mislim, koje prosto tako, koje samo ište paklene mržnje, ište, stići će ih kazna što nam ovo rade i tako, iz toga crpu verovatno neku energiju da opstanu, da izdrže dan. E, naravno, mislim da je bolje, lakše je onome ko crpe energiju iz ljubavi, mržnja je pogubna i većina tih žena koje znam da se mržnja uselila u njih, poginu im brat, poginuo sin, poginuo bratanac, sestričina, dete neko od 3 godine, od 2 godine, od mržnja kojih je spopala je, mislim, meni razumljiva, shvatljiva mi, ali ih uništava, i to su te osobe koje slabe strahovito mnogo, koje su nespokojne i koje su bliže ludilu od onih koje se ljubavlju brane. Iskreno kažem da ono što će verovatno, što u meni možda nikad neće proći, to je upravo ta moja zgroženost nad dvonošcima. Ja ne znam jesu li ljudi svuda takvi, ali da mi jesmo takvi, ja sam to prosto osetila i videla, i ja se na tim, ali onako celim svojim bićem zgražam. To je prosto neverovatno. Kako je moguće, je li moguće uopšte da masa, jer ono što je jedinka čovek nekako i ume da razume, ali zar je moguće da je masa do te mere neinteligentna, do te mere jedan ogromni mnogoglavi idiot? To je nešto s čime se čovek teško miri, taj utisak u meni neće proći. I tu se negde prekida
ne moj optimizam, nego moja ona obična, mala ljudska nada. A u tom ratu naravno učestvuju i ti ljudi koji se sećaju onog rata. Čak znam da su ti ljudi sećanjem stvorili podlogu za ovaj rat, svojim opakim sećanjima. Zlo se inače duže pamti nego dobro. I to nam je valjda nekakvo naše evolutivno nesavršenstvo, tu negde nismo odrasli. Ali da mu ne možemo inteligencijom se suprotstaviti i da tome ne možemo, da to ne možemo prevazići, očigledno ne možemo, to mi ne ide u glavu. Ne mogu da shvatim prosto čoveka koji bi se dobrovoljno javio u rat. Tamo negde. Tako, da ubija. Ili kako bih mogla da shvatim čoveka koji iz jednog grada, koji voli, za kojim pati, ode i taj grad koji voli i za kojim pati ruši. Možda sam tu, ja tu za nešto uskraćena, za neko osjećanje koje drugi imaju, ali imam prava da na osnovu ovog rata kažem da to osjećanje mnogo više ponižava nego što čoveka čovekom čini. Ja bih se verovatno još dugo osjećala, kako da kažem, obaveznom da učestvujem u životu, da nisam doživjela ovaj rat. Ja se sad osjećam nesposobnom da učestvujem u životu van moje porodice, van dva unuka, porodice mog brata, njegove dece. Prosto ja se osjećam nesposobnom da učestvujem. Ja prosto naprosto više ne verujem da treba nešto činiti za društvo. Ja sam prosto samo, onako osjećam se samo jako, jako starom i jako izneverenom. Ne izneverenom, slaganom, rekla bih. Sve čemu su me učili, ispostavilo se da ne postoji. A prestara sam za nove nauke. Mislim da će svi ljudi iz tog rata, i oni mladi, izaći bezvoljni i duhovno onako sakati. Jedan mladić je izašao, stanuje u prizemlju, izašao je da traži da, počelo je granatiranje, a dva mlađa brata, od kojih jedan ima valjda, a to je dečak koji recimo ima 18 godina, a njegov najmlađi taj brat radi koga je izleteo i taj srednji, jedan ima valjda negde 9, a ovaj mali ima 3 ili 4 godine, još bebiron onako. I pošto je počelo granatiranje, on je izleteo na ulicu da ih utera unutra. I granata padne i on leži ispred zgrade, je pala, baš tamo kod ulaza našeg je pala granata. I on leži dole na pločniku ispod stepenica, ruke su mu onako rastavljene kao u krst, noge skupljene za divno čudo, baš kao krst da je formirao. Proletao mu je geler kroz čelo, izašao tamo negde na teme, ostao je mrtav. A izašao je da pozove svoja dva mlađa brata da ih spase od granatiranja. U mojoj zgradi, ispred mog ulaza. Kako verovati, mislim? Ja mislim da ona priča o tome, čovek, kako to gordo zvuči, na kojoj sam odgajana. Eto, gorki pa i ja, jel? Gorki je smislio, a ja odgajana, a on je osjećao valjda, pa formulisao da ta priča,
više u meni ne postoji. Čovek to ni malo gordo ne zvuči. I to je ono tragično što se desilo u meni. Jer ja sam gotovo naivno, gotovo mladalački verovala da čovek gordo zvuči. I to je bila nekakva moja, kako da kažem, nešto kroz što sam samoj sebi još izgledala, delovala onako sveže, obodreno, osposobljeno za život. Sve jedno život starosti ili koji život, ali to je život. Sad toga više nema. A to je rupa u čoveku dublja od bunara i nepresušnija za jad.